Fudbaleri Spartaka ugostiće sutra na domaćem terenu ekipu Crvene zvezde u okviru 19. kola Mozart Bet Super lige i tako odigrati posljednji meč pred svojom publikom u ovoj godini. Tim povodom medijima su se obratili šef stručnog štaba Lalatović Nenad i prvotimac Đurasović Aleksa. Ne treba puno trošiti reči, znači u gosti nam dolazi Crvena zvezda. Od Crvene zvezde ne treba trošiti reči o njihovom kvalitetu, njihovog tima i svega ostalog. Ali ono što je za mene jako bitno i ono što sam ja želio da kažem svojim igračima, da se oni nemaju razlog, da imaju bukvalno nikakav strah sutra, jer sutra je praznik fudbala za apsolutno za njih, bit će, ja se nadam, sutra pun stadion. Crvena zvezda je favorit i Crvena zvezda je favorit apsolutno protiv bilo koga igra u ligi, samim tim zato što ima takav igrački kadar. Što ima igrački kadar da jednog igrača mogu da plate 5 miliona, a mi 5 miliona onda u Spartu go potrošimo možda za 3 godine. Što oni mogu da plati jednog igrača obeštećenje. Tako da samo to govorim, to uvodim i govorim kakva je snaga Crvene zvezde. Ali jednostavno Crvena zvezda može da se pobedi protiv Crvene zvezde, može da se igra ako Crvena zvezda naravno nema dan. Jednostavno, ako mi sutra budemo imali dan, možemo da ih namučimo i da damo sve od sebe da zabeležimo dobar rezultat. Crvena zvezda ima pojedince da bukvalno jednim potezom mogu da reše utakmicu ako im ostavite malo prostora. Ako mi ne budemo bili organizovani onako kako ja to budem želeo da budemo, imat ćemo velikih problema. Ja sam poslije dve utakmice sa Crvenom zvezdom igrao da su me, što se kaže, jedva pobedili. Bio sam trener Radničkog iz Niša, pobedili su me u 100. minutu, dobio sam dva crvena kartona, moj tim. Imao sam, znači, dva igrača manje i primio gol u 100. minutu. I tad su mi pojeli 2-1 protiv Gata. Sam vodio 2-1. Onda Kanga udrio mog igrača da je trebao apsolutno dobio crveni karton. I posle toga nije dobio crveni karton i izgubio sam utakmicu. Kanga je posle tog starta da je dobio crveni karton dao go i namestio go. Tako da kažem, mislim da znam kako može se igra protiv Crvene zvezde. Ako moji igrači budu ispuštovali to što ja budem sutra tražio od njih, siguran sam da ćemo bar namučiti Crvenu zvezdu. Ako napravimo neki dobar rezultat, to će stvarno biti ogroman uspeh, ne za mene kao trenera, nego za moje igrače, jer moji igrači imaju taj kvalitet da se njima suprotstave. Kažem se naput, jako mi je žao što smo izgubili prošlu utakmicu protiv Želje i žao mi je baš što su protiv Želje moja dva igrača sa parnim kartonima, što se kaže da su dobili karton, ne mogu da igraju protiv Crvene zvezde, obojica baš dobili karton, da ne mogu da igraju protiv Crvene zvezde, protiv Želje, posled lopte bio na našoj strani, protiv Želje je udarci u okvir gola i to je možda bila naša najbolja utakmica, smo sami sebi dali dva gola i pobedili sami sebe. Tako da kažemo što jedan puta, moji igrači treba sutra budu hrabri, nemaju šta da izgube, to je Crvena zvezda, šampion naš, učesnik Lige šampiona. Videli ste sami protiv Manchester City-a, Crvena zvezda prvo poluvreme loša, drugo poluvreme dobra, protiv Young Boysa na strani, kad su izgubili 2-0, Zvezda morala da pobedi, je bila mnogo bolje, tu je pokazala da kakav kvalitet ima. Tako kažem, očekujem pun stadion, očekujem da dođu navijači iz Spartaka, da jednostavno ne dođu sad i ovdje ljudi iz Subotice, treba budu lokal patrioti u redu, Crvena zvezda, ovdje ima ljudi iz Subotice koje vole, a kad se igra protiv Zvezde, treba i navijaju za Spartak, kažem, lokal patriote koji žive ovdje u Subotici, jer Crvena zvezda je favorit i nema razloga da mi daju neki vetar u leđa, imaće oni svoj vetar u leđa, mi jednostavno treba damo sve od sebe da pokušamo da iznenadimo šampiona i da se predstavimo što boljem svetlu, a ona ekipa koja bude bila bolja, neka pobedi. Moji igrači samo treba budu hrabri. Kao što je već rečeno, sutra dočekujemo ekipu Crvene zvezde. Svesni smo da Zvezda ima veliki kvalitet i odlične igrače i da nas očekuje teška utakmica. Što se tiče nas, mislim da ako ponovimo energiju i igru iz prethodne tri utakmice, možemo da pružimo dobar otpor Zvezdi i da se nadigravamo i ostvarimo pozitivan rezultat. Na dan utakmice prodaja ulaznica na gradskom stadionu počinje u 14 časova kada se i otvaraju kapije stadiona.